Čuli ste jedan od razgovora supružnika Dalile i Dejana Dragojevića. Ja ću zamoliti sada da se javi samo onaj ko je slušao i shvatio o čemu njih dvoje pričaju i ko je shvatio srž ovog razgovora. A mogu vam reći da su mi se javili mnogi psiholozi i ljudi, a da ne pričam o interesovanju ljudi za ovo što su čuli. Ovo je samo večeras početak. Mićo, izvoli. Dobro se svima. Pa rečenica je koja je ostala utjecaj na mene, rečenica neće biti ni sa njim, niti s tobom. To je rečenica koja je meni jasno kao dan što je tu rečeno. Onda poslije toga ti možeš da me ljubi, možeš sve, ali nije ni do čega. U prevodu dođeš da jedeš kod mene, a ništa nema za ručak. E to su stvari, na primjer, koje meni nisu jasne kod Aline. Ona kaže da ako treba neće biti ni sa njim, a neće biti ni sa njim. Mićo, odavno nismo imali ženu koja ovako iskreno priča o svojim emocijama. Ja to govorim. Evo, vi mislite što hoćete o njoj. Ali ovdje je samo druga, ali ovdje Dejan ju pita na kraju rečenicu kao šta sad ja da radim. Ona kaže da što ćeš naći sebi društvo, ja bi to uradila sam mjesto tebe, ali opet u jednoj rečenicu mu kaže slobodno, on kaže da li mogu da te zagrnim poljubi, ona kaže slobodno, ali nije mi do toga. Znači, u prevodu nemoj to da radiš. Znači, nije mu rekla direktno pali, nego znaš, kulturne, znači, rečenica nije mi do toga, ali bi i pranje za sve ono što ti nećeš. Znači, sad ti mene zoveš na kafu i zoveš me, pitaš me da li mogu doći do tebe, ja kažem, izvin, nijem do kafe. Neću reći, nemoj doći, ne govori, nijem do kafe. Naravno, nećeš doći na kafu. Znači, njoj nije ni do čega što njih dvoje veže. Emocija, poljubac, ljubav, znači, onda sve što treba da veže bračni par, njoj nije do toga. E to stvar gdje je jasno ovdje rečeno, tako da jednostavno. Da li je ona sada zasićena, Dejano, da li je zaštićena problema u braku, da li je žele neke promjene, samo to da Lila zna, to će vrijeme da nema da pokaže. Ja ne bih sada zbog ovoga ni napad, niti kritika, jedno samo komentarče ono što ona kaže. Ovo je stvarnost koja se dešava jednom bračnom paru. Ova, i samo ću to da kažem da ima muda kad ovo kaže, da li to zato što ga više ne voli, da li to zato što ga više ne voli ili što je pogubljena, opet kažem, pokaže vrijeme. Međutim, meni ovdje sve jasno, očito ona više ne može, njemu očito ona njega više ne želi u svom okruženju, u blizini, očito, ali ne može da mu kaže, jednostavno, tu nema muda. Nema razlog da mu kaže, idi, nego jednostavno čeka da sam da ode. Mislim da ona čeka da on ode sam. To je jednostavno ovaj. Malo čudno, zašto ona razmišlja da joj se nešto desi? Šta Stefan? Pa da se ona razboli ili da se nešto desi kao da bi on odmah našao neko drugo. To je baš, nije mi jasno. Indirektno pokušavamo reći da će umriti, on može naći neko drugo. To je da ode sam. Sve je Milane rečeno ovdje da ode sam. Mislim, ko je malo kapitan, znači ona ne želi da ga tjera u sebe, ali nekim, mislim da je... Hvala Mićo. Ajde da vas čujem što više. Mateja, dobroveče. Da čujemo i tebe, Mateja. Dobroveče svim gledocima. Pa ova je ona situacija koju sam ja juče naveo. Videla se u klipu kako ja prolazim. Znači, dobro sam čuo da je ona rekla neću biti ni sa tobom. Tiše, sale! Neću biti ni sa tobom. Pa, znaš kako, moje mišljenje najiskrenije je da je ovaj odnos gotov. Neću ja ništa da tu nešto, ali moje mišljenje je da jednom kada je staklo razbijeno, možemo mi da pokušamo da ga sastavljamo koliko god hoćemo, to više nikada neće biti to. Ja mislim da su se Dalili ugasile emocije. To tako delo, ona ja prehladno deluje na ovom klipu i mislim da samo jako je direktna i ima, što se kaže, ima herca da govori o ovim stvarima, samo mislim da treba da bude malo direktnija i da kada kaže da je pogrešila... Kako da budeš direktniji? Da znamo o čemu pričamo. Kada kaže pogrešila sam, da kaže gdje ona to pogrešila. Znači, samo joj što fali da da neku konkretizaciju u cijeloj stvari, šta je, da znamo o čemu pričamo. Mi svi naslučujemo i znamo mi u suštini, ali ona treba da kaže pogrešila sam time i time. To i to se dešava u mojoj glavi. Razumeš? Samo te neke konkretnije stvari, ali eto, moje mišljenje je da je ovo, nažalost, meni je krivo, iskreno, ja njih dvoje stvarno gotivim, ali mislim da je ovo... Nema to veze sa tim da li vi gotivite njih dvoje. Naravno, stavljam po strani. Niti napadajte bilo koga bez razloga. Normalno, normalno. Pričajte realno i naučite da komentarišete situacije. Normalno. Hvala ti, Mateja. Fran, da čujemo tebe. Gdje je Fran? Eno u sobi. A što radi u sobi? Sad sam ga čuo šta je komentarisao. Fran! Fran! Odmah dolazi. Preslači se. Aha, okej, sad čekat ćemo. Čućemo Janjuša pre Frana. Janjuša, dobroveče. Dobroveče. Da čujem tvoj komentar. Rasprave u braku. Pravio si face kao da se priča o tom. Ivane, ja moram prvo reći samo da ja... Ja sam te video, ja te poznajem ovdje odlično. Ja nemam uopšte, ja njihove situacije i te
o kojima neki pričaju, šta oni pričaju, da kažem, ja neću sada uzimam Filipa u ovoj svađi, jer možda će sigurno biti neke situacije, pa ćeš me dići da komentarišem. Ovo nema veze sa... Ne, upravo, zato hoću da kažem, ja neću da miješam Filipa sa ovim stvarima, ne. Jer rasprave i svađe u braku i u vezama su sasvim normalne, ako ćemo iskreno pričati. Ovo je jedna rasprava koju mi nikad nismo navikli od Dalile i Dejana, ako ćemo iskreno. I u zadruzi jedan, kad su bili, nije postojala ni... U tri nije postojala ni jedna ovakva rasprava, njih dvoje. Ja ću reći da Dejan osjeća da više to nije to. Osjeća taj odnos njihove ljubavi, osjeća da više nije i on se bori. Ja ga gledam, ja znam kakav je on, ja ga vidim 15 puta dnevno kako ja i on, kad mi ranije eto nismo ni bili dobri, ja ga vidim kako on komunicira s nama i osjećam da njemu da nije dobro. Prosto jednostavno nije onaj Dejan ko što je bio Dejan, vidi se da ima problem, on ovaj problem, postoje ljudi koji trpe problem, pa ne bi, pa makar kad bi ga zakovao, ne bi rekao do kraja, ako me kapiraš što ću ti kažem. Jednostavno on osjeća ovo, sve da nešto nije u redu. Šta nije u redu, to ne možemo da vidimo ni po ovom klipu, ni po ovim situacijama. Mislim da će, možda će se vidjeti. Ja ne bi nikad volio da vidim da oni se, da im se desi nešto loše. Verujte mi koliko god, ali... A šta jednostav... je sad loše u ovoj situaciji? Evo, ti si se razveo. Jes. Šta je loše po njih, a šta je dobro? Ako slušaš ovaj razgovor. Po tvojom mišljenju, ne mislim kao globalno. Šta je po tvojom mišljenju dobro? Pa nema dobro. Nema dobro. Pa nema dobro. Po ovom razgovoru, nažalost, nema dobro. Ja sam ga vidio jedno jutro kako on, kad je ležala Dalijana na krevetu, ne znam da li ko je bio mi je pored mene, Karić mislim da smo gledali. On nju toliko voli, Milane, ja pričam o Dejanu. Ne kažem ja da Dalila njega ne voli. Ja znam tačno Dalila kad je rekla ja njega volim, ali nešto nije u redu. Da li se ugasila ta ljubav, da li... Ja neću da kažem da jeste, ali po nekim situacijama da Dejan je nju ljubio kao... Ne znam kako ti objasnim. Toliko je voli Milane i jasno se vidi, svi mi znamo da tu nije dobro. Ono što neko priča da oni foliraju ili bilo što se ne folira. To ne može da se folira, jednostavno... Da komentarišem takve da poslije. To nije istina, ovo je realnost, ovo je sigurna situacija i svakako da nije prijatno ni jednom ni drugom. Ovdje napadaju Dalilu, šta god ona da uradi, Milane, samo ti kažem, može ona da ode, ali nije sad bilo će napadi, ti nisi iskrena, ti nisi ovaka, ne može ni ona da kaže, ako evo, ima... Evo, sad sam odgovorio Mateji, kako da, šta da mu druže, kaže? Druže, nema što, ja se sjećam po svojoj situaciji, šta ti da budeš iskren, znaš, onda ti kažu ti si lažo, Florana. Da. Ne, Matej je rekao što mu ne kaže direktno gdje je pogrešila. Oni se sasvim dobro poznaju da je to dovoljno ona da kaže njemu. Ali također ideja ne može biti 100% iskren da kaže šta misli o cijeloj situaciji njihovog braka. Ne vezano za Filipa, nego uopšte o problemima braka, ako me razumiješ. Nije jednostavno doći i reći... Nije jednostavno doći i reći, mi imamo te i te probleme, a sjede ovdje u braku pred nas 50 i ne znam nija koliko ljudi koji nas gledaju. Kapiraš? Ali ja ne znam, mislim da ja bih volio da oni stanu na noge, ali ovo nije dobro uopšte. Hvala ti, Jedniš. Nije dobro. Fran, malo pa sam te prozvao jer sam čuo tvoj komentar. Da, pa jebe, meni je... Hajde čujemo sada, što ti kažeš na ovaj videoklip? Ne znam, meni je zaparala... Sa takvom tišinom ste ispratili ovaj videoklip i hvala vam za to. Meni je zaparala rečenica uši kad je rekla kao... ono u stilu kao zamisli da se desilo nešto gore, kao da umrem, kao ti bih krenuo dalje, ona moće reći kao ajde sve okej, neće niko umret, a ti svejedno kao možeš krenuo dalje, naćeš već neku kao ovo ona, ko da mu već stavlja u glavu naš, krenut ćeš ti dalje, ali bit će sve okej, neću umret, kao naš ono, tako nekako sam ja bar to shvatio, pa mislim realno, ali ovoga, pa ne znam, ja isto, vidim da koliko ona, ko da onako cijelo vrijeme kroz cijeli klip, ona njemu
pokušava objasniti onako da nema više od tog ništa, ajmo reći da zapravo bi trebao krenuti dalje ili bar pustiti, ali kao ne želi ga direktno odjebati, rećemo i gotovo je, nego onako sa zadrškom, ne znam valjda kako će reagirati, šta, kako će njoj biti, možda će i njoj biti teško da se razdvoji skroz od njega 100%, ali eto, to je to. Hvala ti. Miljana, dobroveče. Dobroveče, Milane. Ti si stalno na ivici suza kad je ova tema u pitanju. A kako komentarišeš sad ovaj klip? Dobroveče, Milane, dobroveče gledocima. Prisustvovala sam ja i gorim razgovorima u pušioni gdje mu Dalila kaže zgadilo mi se sve, zgadila mi se tvoja faca, taj tvoj pogled. Smatram da je aludirala kada je rekla za te bajke i za ostalo. Za Davida isto je tako bajke pričao Aleksandri sve vreme, pa je za meni u roku... Da, Davida je ovdje, svi su shvatili i Napolju da je mislila na Davida. U roku od dva dana, tu je se pravdao Zanu Koreć, međutim, čim je Aleksandra napustila zadrugu, on se smuvao s Anom Koreć, tako da je vjerovatno na to mislila, dosta mi je tih bajki, tako je jedan pričao. Što se tiče toga, vidi se apsolutno da se Dalila ohladila, razlog tome oni najbolje znaju, neće da iznose, predstavili su brak kao idealnim, ja sam rekla i prošle godine nisam videla tu nikakve emocije, kao, bukvalno kao Dalila njega voli, ali na neki bolestan način. Ne voli ga kao više, očigledno kao muškarca, da. Jer je u tom odnosu ona bila i muško i žensko i doprinosila i radila i gradila i... Oboje su gradili. Dobro, oboje su gradili. Šta hoćeš da kažem? Vidi se promjena. Promjena je ta da jednostavno ne želi više da, ne zna na koji način da mu kaže da se skloni. Kao on je pitao, mogu da te poljubim i zagrlim. Ona mu preko one stvari kaže možeš. Očigledno se ohladila, emocije su se ugasile. U tom momentu se pojavljuje Filip, mogao je bilo ko da se pojavi, koji je nasmejava, pored koga je srećna, pored koga zaboravlja te probleme. On je ovako muškarac, kako bih rekla, ne dominantan, nego muškarac kome... ne. Nego kome retko koja žena može da odoli ako provodi... Ako se on potrudi. Ako se on potrudi, ako provodi dosta vremena sa njom. Filip kada se zaljubi, kada nekog zavoli, on je ozbiljan. To smo mogli da vidimo u prvoj situaciji kada se stvarno zaljubio, koliko je ginuo za tu ljubav. Vidi se da se zaljubio, vidi se da ni on ne zna o čemu se radi, da je on u totalnom bunilu jer dođe ovdje pa vidi njih dvoje zajedno, pa se on iznervira, tačno vidiš po pokretima, po tome kako puši cigaretu, po tome kako sedne ovdje pa gleda u Dalilu da li priča nešto sa Dejanom. Ona priča ja sam kriva, nisi ti kriv ni za šta, on ustaje, znači ja sam kriva, šta to znači? Kriva sam, zaljubila sam se, nema drugog odgovora. Dobro, nije to rekla. Nije to rekla, ali mogu da zaključim. Prvi put sam kriva. A zbog čega je kriva po prvi put? Zbog čega? To možemo da, možete da nagađe. Možda zato što je davala povoda, Miksi, ja ništa, nije to rekla sigurno. Miljana ima pravo da to misli. Imate pravo, kad nije završila, šta? Da, ja iskreno mislim, ja iskreno mislim da se zaljubila, da ne zna na koji način da prihvati samo u svojoj glavi, jer je u braku 4,5 godine, jer se to dešava na nacionalnoj televiziji. Ušli su ovde, predstavili su svoj brak, izvini Milane, pre 10 minuta sam se probudila, probudit ću se veoma brzo, Fran će mi dati kafu. Ovo kako se zove, predstavili su njihov brak idealnim, međutim dešavaju se ovakve stvari gde je jednostavno ona jedva čekala, non stop su bili zajedno, da uđe negde gde će biti, rekla hoću da vratim staru Dalilu, stara Dalila je Dalila pre Dejana. To je stara Dalila. Kada Dejan nije postajao u njenom životu. Je to ova sada što gledaš? Ova sada što sedi pored Dejana, ne. Ona na žurci. A to mislim? Da. Slušam ja tebe, pusti ti da se dobacaju. Stara Dalila je ona na žurci. Stara Dalila je ona koja provodi vreme sa Mikijem i sa Filipom. Stara Dalila je našminkana, doterana. Stara Dalila jednostavno nije ta Dalila koja je pored Dejana. Znači, sve kad jednostavno, ja mislim da ona kad, da je njoj počelo sve da smeta, kao što je i sama rekla njemu, vjerovatno postoji klip, ja nikoga ne odajem tu. Kad je on rekao, jel hoćeš ja da odem, ona je rekla odi.
Tek posle 10 minuta je počela da je grize. Ja je rekao, hajde da vidimo gde su Sandra i Dejan. Išli smo da ih tražimo. U tom momentu ona sedi i kaže, sve mi se smučilo. Zato više i ne zna šta govori, jer u totalnom bunilu i tvoj pogled i ta tvoja faca. Zato ona ne može da se seti neki reči koje je izrekla. Da, ja i verujem. Ja i verujem da ne može da se seti. U tom momentu u afektu ona kaže zaista ono što misli. Tako da ja smatram da će veoma brzo ovo da se okonča. Naravno, žal mi je. Jer su dugo zajedno, ali život je jedan i od kako su, znaš kako, od kako su mi se roditelji razbolili, ja sam shvatila da neke stvari, da jednostavno moram sve, ne da prihvatiš. Sve, ali, da prihvatim i da moram sve sama. U kažu, smislu, problema se ne beži. Naravno. Problemu ideš u susret. Naravno, naravno. I ja sam navikla da od svojih problema ne bežim i da jednostavno u takvim situacijama, u takvim situacijama retko ko je uz tebe. Videli smo David, to je genetika, kako se obhodio prema Aleksandri, šta je sve radio za nju, on je skakao, oči je vadio sa celom kućom. Ona je prepoznala taj neki segment kod Dejana koji je David eto ovde napravio, to svi znamo u drugoj sezoni šta se desilo i kako je postupio prema Aleksandri i da je napravio po Dalilinim rečima paka od života. Hvala ti, Miljana. Apsolutno da. Da čujemo belog. Komentarisat ću ja još... Naravno, ljudi, pa tek smo počeli.